priča je ovaka, sad slušajte. Počeo sam snimati jedan video i uglavnom šta se desilo? Desilo se to da ga ja nisam spremio i slučajno sam ga obrisao. A u tom videu sam počeo saditi ovo, dakle ovu tu. Počeo sam saditi ove tu, kako se to zove? Počeo sam saditi ječam i kukuruz. Do pola je kukuruz, do pola je ječam. Tako da, eto, sad ste čuli šta je bilo. Tako da nemojte mi zamjeriti, nisam stvarno ništa mamicao, ni ništa slično, tako eto, da sve bude kao staro. I evo ga. Okrećemo. Ste vidjeli kako on juri, kako taj traktor može povući. Vidite, i on uopće, sad je malo dobro. Ali on, ko da ne osjeti teret, samo vuče on. Inače, još ćemo nešto predstaviti, a to je ovaj jedan zastavu. A koju ćemo staviti, stavit ćemo... gdje ćemo ju staviti? Sad. Tako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne vidim koji gleda. A kulje. Baš dobro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odlično. Malo skrećem. Evo ga opet promašaj. Ne veze da se dešava ono kad cijete avione automat. Jao, šta je ovo? Pa nismo mi ništa puno sijali, to je da mala njiva. Ugasili smo svoj traktor zaprljao. Baš, ali dobro. Kao ona reklama. Ne, joj. Šta ja stiskam? Gova. I B. Tako. Bravo, baš ste dobro. Dakle, još jedna napomena. Dobio sam prvog pretplatnika kojeg ću reklamirati u ovom videu. Dakle, pozdrav za Krešimira Kusalića. Stavit ću na početku videa, kad budem editovao, stavit ću na početak kao pozdrav za posebno za njega, za prvog subscribera, to je pretplatnika. I to je to, dakle. Vidite, ovako ćemo malo zbjepovat zbog ovog. I mi smo skoro gotovi, dakle imat ćemo i ječam, a imat ćemo i ovo. Evo, sad sam to bez veze ovako, sad se moram vraćati zbog ovog. I kukuruz, dakle pola polja će biti, odnosno pola njega biti će ječam, a pola kukuruz. Evo gac. Još ovamo imamo malo. Ovo smo malo izveznuli. Ali šta se može. To smo malo izostavili kad smo orali. Tako. Dobro.
sad. Dobro, tako lijepo. Vjerojatno ćemo ići i u šumu još malo. Mislim, u ovom videu ne. U ovom videu samo sadimo. Dakle, vidi kako on ima da kvalitetno. On je jako veliki kotač, ovaj traktor. Ovo je to malo nezgodno, ali sve ne dobro. Nema problema. Nekakvih slučajeva malo sitno, neki greški koji ćemo mali, ali ne velike, to baš neće da je važno, tako treba se to sanirati, što je problem. I naravno neki mi kažu da sam malo pretih i da se nećemo u pravu ste svi. Mikrofon je očajan, neki sam kupio, ne znam, ja više očajno sve uglavnom, ali bit će bolje ako bude bilo pretplatnika, ako bude bilo svega, bit će puno bolje. Dakle, novi mikrofon ću kupiti, sve to, tako da imajte, možete računati da to. Sad ćemo saditi kukuruz. Vidite zašto malo ovo, malo ono, pa eto tako jednostavno zato što ne da mi se puno, dakle ovako sasvim dovoljno je ovo jedno polje za, mislim, vjerojatno kad mi se farma još bude razvila, kad to sve bude bilo puno većem omjeru, onda ćemo najvjerojatnije i ono drugu njivu početi saditi, a ovo za sad je sasvim dosta, ovo je za sad sasvim onako dovoljno, ne treba ništa više. Ja praktički ništa puno nisam postigao, ali još evo 2 reda, ne još, mislim, čak jedan. Dva će trebati. Eto. Možda se pitate zašto ne igram neke mape i to, pa eto jednostavno ovo su dvije stvarno najbolje mape i to ne znam, vidit ćemo još sve za to što bude bilo, što se bude izdogađalo. I to je ono uglavnom to. Evo, mi ćemo sad ovu epizodu okončati sa ovime. I naravno upraćemo naš traktor, to bez toga ništa. Se meni učinilo, sam pomaknula na koju sekundu. Što mi se učinilo, pa sam priviđam, šalim se. Sad, dakle, idemo dolje. Dobro, savršeno, dakle, odlično. Radit ćemo i testove, to ćemo na nekim drugim mapama raditi. Opa, evo da me krivo, ovo ne želi ovoga očito se obrati, ali mora. Dakle, radit ćemo neke testove traktora, budući ćemo neke starije, pa ispričamo se jako mi se štuca. Uzet ćemo neke starije strojeve, bitno da mi se ovo iznutra opere, jer je ovo užasno. Ne znam kako je da ostaje zapravo ću raditi neki bug na modu. Inače, mod mi se jako sviđa iz razloga što je užasno jeftin traktor koji sam upravo kupila, dakle taj užasno jeftin u trgovini. Tako da mislim da je to savršeno za traktor koji dobijete, jer ja na njemu jednu manu ne vidim osim unutrašnjosti koja je očajna, tako da inače pravi traktor u stvarnosti, ovaj traktor uopće ne izgleda tako izvana jest, ali iznutra nije tako očajan, puno ljepši. Nemojte se si dali truda što se tiče toga. I ovaj me opet uzeza, još malo, evo da ću ovaj, eto. Idemo. Savršeno, dobro. Mi ćemo sad tu ugurat ovog. Odlično, dakle tako treba. I ovaj ide naravno pored.
Super ljudi. To je bilo to za danas. Hvala vam što ste gledali i veliki pozdrav od mene. Bok!